Vi ste rekli u nemačkom parlamentu da srpski deo Kosova treba priključiti Srbiji, albanski Albaniji. To nije zvaničan stav nemačke politike. Ich kann nur meine Sicht als deutscher Politiker wiedergeben. Mogu samo svoje mišljenje da kažem kao nemački političar. S moje tačke gledišta, ako se želi uopšte da se izađe iz ove situacije, moja frakcija u Nemačkoj Saveznoj skupštini smatra da bi bilo rešenje da sever Kosova, da se priključi srpskoj zemlji matici, Srbiji, pri čemu mora da se kaže jasno da su u celoj Evropi se ljudi zakleli da granice više neće da se pomeraju i da se menjaju, jer bi to ponovo aktiviralo neke konflikte. To bi naravno bila teška situacija i za Srbe, bila bi slična onoj situaciji koja je već bila stvorena i koju poznajemo. Mogu da se menjaju samo srpske granice, ni jedne druge granice u Evropi ne mogu da se menjaju. Ich habe damals als Soldat darauf vertraut. Ja sam u ono vreme kad sam bio vojnik se pouzdavao u to, politika preko parlamenta ide, da parlament odlučuje i da učešće u tom ratu na Kosovu koje se završilo bombardovanjem je bilo van pameti, to je bila vlada Šredera i to je tako stvoreno sa ondašnjim ministrom odbrane. Nemački ministar odbrane Šarping je govorio da Srbi drže logore, da na stadionu drže zarobljene Albance. Sve to prikazao se kao laž. Das wurde uns auch so erzählt, damit sind wir auch in den Einsatz gegangen. Nama je tako to predstavljeno da bi se opravdao povod i mi kao vojnici smo verovali u to. Političko vođstvo nas je o tome informisalo. Kakva je situacija na Kosovu zbog Srbije i mi znamo danas ono što svaki političar zna, da je sve počelo sa lažima. Das ist bekannt. I to je poznato. A mi smo zbog te laže stradali, bombardovani smo, a otet nam je deo teritorije Srbije gdje je bila stara srpska država. Ja, mir ist das bekannt. Da, to mi je poznato. Dass dort ja auch quasi die Wiege Serbiens liegt. To je bilo potpuno jasno i što se Srbije i nas tiče, ali za ondašnju vladu to nije bio argument. Aus heutiger Sicht, dass man sich daran beteiligt hat. I nažalost i mi smo učestvovali u tome. Šta su vama vojnicima rekli? Da su Albanci borci za slobodu, a da su Srbi zločinci zli, koji prkose međunarodnoj zajednici. Unter Jochen Wollen. Nama se stalno govorilo da su Srbi ona zla strana, loši momci. Isto je rečeno da Kosovo pripada Albancima i da su Albanci iz Kosova preko u OVK želeli da ostvare taj svoj san i da su vodili pravičnu borbu za to. Isto tako rečeno nam je da OVK ima terorističke metode, da je napala policijsku patrolu i policijsku stanicu i naravno u toj situaciji to je bilo onda prilično zbunjujuće sve. Tada se OVK na listi State Departmenta nalazila među terorističkim narkodilerskim organizacijama. I govorilo se da je tada Nemačka imala veliki uticaj na OVK. Kad su Amerikanci preuzeli OVK i postavili Tačija, OVK je postala oslobodilačka organizacija koja se bori za ljudska prava. Könnten Sie den ersten Teil bitte noch mal wiederholen? Das war eben. Da, to moram da ponovim. Nažalost, takva je situacija bila. Kako je izgledao vaš prvi dolazak na Kosovo? Wir haben das erste Kontingent der Bundeswehr. Mi smo bili u kontingentu Savezne vojske Nemačke i mi smo onda preko Makedonije ušli u Kosovo. I koliko ja mogu da se setim, situacija je bila prilično haotična.
jer mi kao vojnici smo upravo mnogo improvizovali. I naravno, tragovi rata su se vidjeli na sve strane. Kasnije, tokom vremena, je bilo jasno da nije sve onako kako se predstavljalo. Bilo je naravno napada i od strane Srba. I naravno, ovi drugi su se sad naravno borili protiv toga. Da li ste vidjeli reke srpskih izbjeglica, 200.000 Srba napustilo je Kosovo? Haben Sie vielleicht die Flüsse der serbischen Flüchtlinge? Diese Flüchtlingsströme haben wir nicht mehr gesehen? Mi nismo više vidjeli izbjeglice koje su bežale s Kosova. One koje smo upoznali, to su bili Srbi koji su ostali na Kosovu. Naravno, mi smo sa njima imali isto kontakte, jer nam je rečeno da smo mi tu da bi i njih štitili. I naravno, tako je onda i bilo. Tako da smo mi 24 sata dnevno, cele godine, dakle, radili na tome da situacija bude mirna. Jeste li vi mogli da zaštitite Srbe koje su ostali na Kosovu? Ich kann das nur für meinen Bereich sagen, für Willinger Hotel. Ja mogu da kažem samo što se mene tiče i mojih iskustava. Mi smo bili u stanju da bar to mesto gdje smo bili stacionirani zaštitimo, gdje su živjeli Srbi. Svugdje je još bilo i vidjelo se ti znaci neprijateljstva i tako. I u Prizrenu i u drugim mestima. Naravno, bilo je svugdje Srba koji više nisu bili tu i koji su bili zaključali svoje domove, što su očigledno kosovski Albanci iskoristili. Upravo u Prizrenu, a i u drugim mestima, da provaljuju kuće, da ih pale i tako dalje. Što su vam Srbi govorili? Wir haben uns selten mit den Serben unterhalten, weil das von unserer militärischen Führung auch nicht gewünscht war. Mi smo retko razgovarali sa Srbima, jer naša komanda to u stvari nije želela. Rečeno nam je da se koncentrišemo na situaciju, ali da nemamo kontakte sa Srbima. Mi smo dobili naređenje da nadziremo mesta u okolini i da kontrolišemo pojedine ljude. I moram da kažem ipak da kosovski Albanci ta mesta koja smo mi kontrolisali tu nisu dolazili. Hoću da vam kažem nešto što se dogodilo 2002. godine u jednom mestu gdje su živjeli Srbi. Hteli su Srbi koji su bili proterani da posete Kosovo i oni su došli autobusima. Mi smo dobili naravno naređenje da štitimo te Srbe. Došao je jedan konvoj sa više vozila, dakle dok su bili na Kosovu štitili od Albanaca. Bilo je puno ljudi na ulicama. Ja sećam se toga da su mnogi negodovali tako. I onda postalo mi je jasno i postao sam svestan toga da ove ljude stvarno treba štititi. Tada je međunarodna zajednica zastupala politiku standardi pre statusa. Govorilo se da treba omogućiti snošljiv život i za Srbe i za Albance na Kosovu, a da će se o statusu i o položaju Kosova odlučivati kasnije kad se Srbi vrate. Ja mogu samo da vam kažem šta je bio moj lični utisak. Dakle, mi smo kontrolisali, radili smo checkpointe. Dakle, mi smo komunicirali sa lokalnim gradonačelnicima u raznim mestima. To je bio kontakt sa Srbima koji inače nije bio poželjen. Želim da vam ispričam jednu malu priču. Mi smo bili u jednoj patroli i iz Prizrena je došao nalog da ljude koji žive u tom mestu da pripremimo na to da će ovdje biti jedna grupa Srba koja će doći. Mi smo o tome razgovarali kako ćemo to da organizujemo i onda su mnogi mladi ljudi peške krenuli na put da dođu, da blokiraju dolazak Srba. I kasnije nam je rečeno da se radilo o problemu u vezi sa imenom tog mesta i jasno nam se pokazalo
da ljudi tu koji žive neće da prihvate ni jednog jedinog Srbina. Samo 1% Srba se vratio, a Kosovo je krenuo ka nezavisnosti. Ja, da smo je bekant soweit. Da, to mi je poznato. Da li ste vi znali da je plan međunarodne zajednice da posle nekoliko godina Kosovo proglasi nezavisnost? Nein, das ist mir so nicht bekannt. Ne, to mi nije bilo poznato. Auch so nicht ersichtlich. To nismo ni mogli iz one situacije da vidimo. Da li ste vi znali da u prisustvu međunarodnih snaga se otimaju Srbi, da se prave logori za Srbe i da se njihovim organima trguje, da se vade srca, jetre, bubrezi. Genannte habe ich selbst nicht erlebt, dazu kann ich auch nicht sagen. Ja, to sam nisam doživeo i ne mogu da kažem ništa u vezi s tim. Was ich aber sehr wohl erlebt habe. Posle smo čuli o tome. Dakle, da srpske kuće su paljene u raznim mestima. U susedstvu isto se znalo da se pljačkaju kuće i tako. Mi smo to prijavili, naravno. Da je kuća jedne srpske porodice, pripada srpskoj porodici i niko ne zna ko je tu podmetnuo požar. Ti koji tu žive više nisu tu. Vama je bio zabranjen kontakt sa Srbima. A da li vam je bilo dozvoljeno da razgovarate sa Albancima? Es war uns nicht explizit verboten. Bilo nam je eksplicitno zabranjeno da govorimo sa Srbima. Sa kosovskim Albancima smo imali kontakte koji nisu bili baš stalni, a naređenje je bilo da koliko god možemo preispitujemo te situacije u vezi s njima i da kontrolišemo i ono što oni rade. I onda nam je rečeno da to što oni rade, to nije ništa strašno otprilike. I da, međutim, da mi ipak gledamo šta se radi. Da, očigledno je bilo i dokumenata o tome da se traže srpski ratni zločinci. A da li ste znali da Albanci se bave prodajom droge, da su teroristi? Ich kann Ihnen auch immer nur sagen, vor unseren Einsätzen hatten wir immer Briefings, also gab es eine Befehlsausgabe, was uns erwartet. Dan pre naših akcija je uvek bio neko tu ko nas je čekao. Naravno, OVK je 99. godine imala veliku ulogu. Nama je rečeno da će OVK da sve reguliše i da sredi. Međutim, drugi su opet govorili da ima jedan krug ljudi koji se bavi tim nelegalnim stvarima i onda su skretana pažnja na te kriminalne radnje. Ali to nije bio zvaničan nalog, nego samo onako antasan. Da li ste uhvatili nekog kriminalca koji pali kuću, koji prodaje drogu, koji ubija Srbe? In unserem Bereich, also für den Bereich, wo ich zuständig war oder mit den Kameraden, mit denen ich zu tun hatte? Dakle, na području na kome sam ja bio nadležan i sa mojim drugovima, sa kojima sam zajedno bio u vojsci, dakle, mi nismo uhapsili nikog, ni jednog Albanca, jer nismo prosto znali niti uhvatili nikog da radi tako nešto. Ali ono što smo znali i što je bilo očigledno i što se dogodilo 2002. godine, to su bile velike akcije koje su se organizovale da bi se pretresi i tako dalje, da bi se tražilo oružje. I prilikom tih provera pao nam je u oči jedan Mercedes koji smo onda proverili. Međutim, vojnicima je data jedna cedulja, to je bila jedna čudna situacija. Onda moji drugovi iz vojske su imali loš osjećaj u vezi toga. I onda su se pozabavili time i pomogli, ali to je bio jedan vojni nalog da se sve ispituje i proverava. Da li ste sretali
Hašima Tačija, Ramuša Haradinaja, Kadri Veselija. Also ich erinnere mich auf jeden ja se sjećam da sam 99. godine sreo Tačija. Dakle, on je bio mi je poznat, bio mi smo u jednoj prostoriji gdje mi je pao u oči i on je, dakle, jedan checkpoint doživao od nas. Naš nalog je bio jednostavno da utvrdimo da li je on tu, da li je on to. I onda da ga otprilike izvedemo, dakle, da se spreče dalje aktivnosti. Ist mir nicht bekannt. Da li se to i desilo, nije mi poznato. Kumanovskim sporazumom trebalo je da razrušate OVK. Zašto to međunarodne snage nisu radile? Warum hat man das nicht getan? Ich kann sagen, UČK war zu dem Zeitpunkt nicht bewaffnet. Dakle, u to vreme OVK je bila naoružana i da OVK je otprilike ta njihova vojska regularna. Međutim, oni su nam predali dobrovoljno oružje, to su bili stari karabini neki, imali su i neke mašinke koje su najčešće bile stare i zarđale. Moje mišljenje je bilo onda, u to vreme, da sa takvim oružjem ništa ne mogu da postignu, tako da oni u stvari su nama dali to oružje koje nije bilo neka velika vrednost. Mi kao savezna nemačka vojska pošli smo od toga da su nam se vojnici OVK prijavili i da oni više nisu naoružani. Dakle, tu su bile jedinice u pojedinim tim logorima vojnim. I mi smo ih kontrolisali. A kakvi su rezultati bili, to nažalost ne znam. Što vam je otvorilo oči da shvatite da nisu Albanci dobri momci, a da nisu Srbi isključivo loši momci? 99 war es sehr schwierig am Anfang das festzustellen. Dakle, 1990. godine je bilo jako teško na početku da se to utvrdi ko je loš, a ko dobar. Ali onda sa vremenom i našim boravkom i sa našim kontaktima s ljudima, mi smo ipak razgovarali s ljudima. Tako da smo upoznali mentalitet i način ophođenja. Tako da je postalo jasno da te priče o Srbima nisu istinite. Ja sam, dakle, video razne ljude tu koje su nemački vojnici prihvatali i koje su smatrali ljudima u redu. Jedan je od njih ubijen. I jedini razlog je bio što nije napustio Kosovo. Da li ste smeli šefovima, komandantima, političarima da kažete da Srbi nisu tako loši kao što javlja televizija, kao što pišu novine? Ich kann nur das wiedergeben, was ich vor Ort erlebt habe. Ja mogu samo da kažem šta sam doživeo na licu mesta. Ja sam tu viđao Srbe, ja sam ih nadzirao, ja sam ih pratio. I ja sam ih i uzimao kao ljude u redu i dakle ja ne gledam ljude po onome što čujem o njima, ali očigledno sam imao osjećaj da nemam posla sa tim ljudima koji su maltene kao đavoli predstavljani. Mi smo razgovarali o raznim doživljajima koje smo imali tokom naše službe, to vojnici rade. I u to vreme je već bilo jasno, a kasnije još više, keine einseitige Schuld für diese Situation gibt. Da ne postoji jednostrana krivica za ovu situaciju. Koliko je iskustvo sa lica mesta, sa Kosova, vam pomogao da kao političar zastupate mnogo realniju politiku? Mein Kosovo Einsatz selbst? Sam moj rad na Kosovu nije bio razlog da uđem u politiku.
ali taj moj rad, taj moj boravak na Kosovu veoma mi je pomogao da razumem da ono što nam je politika pričala nama kao vojnicima, da i ono što sam doživeo na licu mesta nije povezano, odnosno nije tačno. Koliko je bilo različito? Also ich weiß heute, ich sagte es ja schon eingangs. Prilična je bila razlika. I ja shvatio sam da je greška da se uzima sve zdravo za gotovo. To sve je dovelo do, dakle, ono što su političari pričali, dovelo je do daljih eskalacija, sukoba. In der damaligen Zeit nicht ehrlich waren, sowohl deutsche als auch andere Staatsführer in Europa. Dakle, u ono vreme nisu bili iskreni i ne samo u Nemačkoj, nego i u mnogim drugim državama je bila ta propaganda koja nije bila tačna. Koja je najveća laž koju su političari širili o Kosovu? Sa mog današnjeg gledišta, da Kosovari, odnosno Albanci na Kosovu, nemaju uopšte nikakvu krivicu, da su oni bili potlačeni, da su takozvanim logorima držani i mučeni, da otprilike to može da se poredi sa Auschwitzom. Mi to tako nismo uopšte ni videli ni doživeli. NATO je bombardovao Srbiju, tobože da bi sprečio humanitarnu katastrofu. A humanitarna katastrofa je počela sa NATO bombardovanjem. Wie ich schon sagte, das muss man deutlich kritisch sehen. Vi znate da smo mi isto bili u tome. Želelo se da se jedanput uvede mir i želelo se također da se kosovski Albanci oslobode iz te situacije i da se jedanput uvede neka pravda prema njima. Kad ste postali političari, kad je u parlamentu počelo da se razgovara o Kosovu, vi ste imali različito mišljenje od zvanične nemačke politike. Man muss ja dazu sagen. Mora se reći u vezi toga da politički ono što se tada događalo otprilike znam. U Nemačkoj je pravljena jasna propaganda protiv Srbije, odnosno za Albance, jer su oni želeli političari da pripreme nemački narod da prvi put posle Drugog svetskog rata će biti ponovo aktivni u nekoj zemlji. Nemačka štampa je tada pisala da su Srbi gori nego što su bili nacisti u Drugom svetskom ratu. Zu diesem Vergleich kann ich nicht sagen, weil ich selbst nicht erlebt. Ne mogu ništa da govorim o tom poređenju jer ja to nisam doživao. Kako ste se angažuju u AfD-u. Ranije ste bili kao frakcija CDU-a. AfD je suverenistička stranka koja različito razmišlja o Nemačkoj i o njenoj ulozi u Evropi. Wir haben ja das Credo oder haben unseren Slogan Mut zur Wahrheit. Dakle, mi se u stvari orijentišemo ka istini i želimo samo istinu. I ta politika, naravno, u mnogim slučajevima je i naša spoljna politika isto. I to je politika u interesu Nemačke, a ne u interesu drugih država i drugih nacija. Dakle, uvek je ta politika usmerena na Nemačku samo. Srbija ima mnogo veću podršku od AfD-a nego od CDU-a, iako Angela Merkel često ima kontakte sa srpskim rukovodstvom i Nemačka spada među najveće strane investitore u Srbiji. Odluke o tome kako će se postupati donosi, dakle, vlada, odnosno rukovodstvo države. Dakle, može se pretpostaviti da se politika odvija u okviru interesa sopstvenog naroda. Ja mislim da je u Srbiji tako. I Nemačka savezna vlada u tom smislu tu politiku Srbije, koja naravno radi u interesu svog naroda, podržava i respektuje, a što se drugih stvari tiče, to ne mogu da procenjujem. U Srbiji postoji veliko poštovanje za Nemačku
I postoji mnogo pokušaja da se pomire Srbi i Nemci. Iako je Nemačka učestvovala u raspadu Jugoslavije, iako je podržavala sve one koji su srpski neprijatelji. Haben wir den zweiten Teil der Frage verstanden, aber das sind natürlich Sachen, die in der Vergangenheit. Da, to su stvari koje su stvar prošlosti. Ja što se tiče Kosova mogu da kažem sa svoje strane da ono o čemu govorim, da sam doživeo puno stvari u vezi s tim i da često govorim o tome šta sam doživeo na Kosovu. Da li vi kažete nemačkim političarima, vi ne znate šta se dešava na Kosovu? Ja znam, ja sam bio na Kosovu. Ja to kažem mojim kolegama u Saveznoj skupštini. Šta kažete tačno? Sie möchten das nicht hören? Kažem da je nije onako kako se priča, ali ja ne želim da se bavim prošlošću. Želim da verujem u istinu. Kad će istina o Srbiji i Kosovu pobediti u Nemačkoj? Das ist eine gute Frage. To je dobro pitanje. Mogu samo da kažem da ja i moja stranka da ću se jasno izjasniti, jasno ću reći i to će doći naravno i do vlade, da se mora i dalje o tome govoriti, o toj situaciji, i sa svim učesnicima moramo da razgovaramo o tome bez ikakvih predrasuda i rezervi. Sada je Nemačka daleko nepopustljivija prema Srbiji, prema Kosovu, nego što je Amerika. Kosovo je za Nemačku završena stvar jer se boji novih sukoba na Balkanu. Moje lično mišljenje o tome je da zbog toga što se u stvari nismo pozabavili stvarnim problemima Kosova, dakle, stvorena je jedna tvorevina državna, da kažemo, i ona se podržava, koja je u mnogim oblastima kriminalna i da na taj način se sa kriminalcima praktično razgovara i pregovara. To se vidi i po tome da Evropska unija sa svojim javnim tužiocima koje je poslala na Kosovo da bi tamo pružila podršku, da je opet se povukla i morala je vrlo, vrlo onako utučeno da prizna da postoji odgovornost njihova što se Kosova tiče i albanske strane i da ne može da ih osudi i da ih štite. Teško je zapadnim zemljama da osudi vođe OVK, jer su oni bili saveznici Zapada protiv Srba. To može naravno da se uzme kao stanovište, ali da li mi znamo ko su oni koji su stvarno odgovorni? Ali to je teško reći. Šta je rešenje danas? To je veoma teško reći. Ja samo mislim, lično ja, da pritisak i prisila su loši partneri za pregovore i da oni dovode do toga da se postignu odluke zbog kojih će jedna strana uvek biti nezadovoljna. I na taj način je već sve rečeno. Stav srpske politike je da ne može u pregovorima jedna strana Albanci da dobije sve, a da srpska strana sve izgubi. Da, što se mene tiče, trebalo bi pregovarati i da se isto tako i argumentuje da u stvari samo ravnoteža dovodi do uspeha i da obe strane treba da budu spremne da doprinesu toj ravnoteži. I sve drugo, što je već i rečeno, opterećuje situaciju u budućnosti. Kad će rešenje doći? Da li do kraja godine? Da li iduće godine? Ja ne mogu to da kažem tačno. Mislim da ako taj proces pregovora može da se počne,
Mislim da će doći drugi igrači koji mogu mnogo više uticaja da imaju na Srbiju nego što mi danas to znamo. Da li će Amerikanci dozvoliti da Angela Merkel i Emmanuel Macron postignu sporazum o Kosovu između Srba i Albanaca? Ich weiß nicht, inwieweit diese Schritte schon eingeleitet sind. Ja, znam da su neke radnje već počele, ali i mogu da zamislim da sve nacije koje učestvuju u ovome i da su svi bi želeli rado da to jedanput reše. To znači da s jedne strane ima mnogo toga ili da ima svega, a s druge strane opet manje od nego dobre reči.